EU ima plan za snabdevanje kritičnim sirovinama, ne žele da zavise od Kine za 16 ključnih metala, uključujući litijum. Pregovarači vlada EU i Evropski parlamenta postigli su dogovor o ciljevima za domaće snabdevanje kritičnim mineralima kao što su litijum i nikl kako bi se smanjilo oslanjanje na treće zemlje, odnosno Kinu. Evropska komisija je u martu predložila zakon o kritičnim sirovinama, centralni deo planova EU za smanjenje zavisnosti bloka od Kine i drugih zemalja u vezi sa uvozom kritičnih metala kao što su metali potrebni za proizvodnju čistih tehnoloških proizvoda, poput litijuma i nikla. U predlogu se navodi da bi Evropska unija trebalo da izdvoji 10%, reciklira 15% i preradi 40% svojih godišnjih potreba do 2030. godine za 16 strateških sirovina. Evropski parlament i Savet EU, institucija koja predstavlja zemlje članice EU, morali su da se dogovore oko zajedničkog teksta. Oni su to uradili u ponedeljak, rekle su stranke sa obe strane, otvarajući put da zakon stupi na snagu početkom 2024. Cilj zakona je da nijedna treća zemlja ne sme da obezbedi više od 65% bilo koje strateške sirovine koja osim navedenih takođe uključuje kobalt, bakar, magnezijum i titanijum. On postavlja vremenska ograničenja za davanje dozvola za strateške projekte rudarstva, recikliranja i prerade i zahteva od velikih kompanija kojima su potrebni strateški materijali u ključnim tehnologijama da vrše redovne procene rizika svojih lanaca snabdevanja. Takođe ima odredbe dizajnirane za umerenu potrošnju. Sporazum je nacrt industrijske politike za bezbedno i održivo snabdevanje sirovinama u Evropi, rekla je Nikola Bir, nemačka liberalna poslanica u Evropskom parlamentu koja je vodeći govornik u predmetu Evropskog parlamenta. Uz ciljene ekonomske podsticaje stvaramo sigurnost u planiranju projekata za privatne investitore, kroz jedinstvene odredbe za kompanije i brze i jednostavne procedure autorizacije sa jasnim rokovima za nacionalne vlasti. Ovo će podstaći rudarstvo, preradu i reciklažu u Evropi, rekla je ona u saopštenju. Politički sporazum sada treba da budu formalno odobreni i od strane parlamenta i saveta da bi postao zakon. On će biti stavljen na glasanje u parlamentarnom odboru za industriju, istraživanje i energetiku 7. decembra. Viši cilj reciklaže. Prema novom standardu koji su dogovorili pregovarači, EU će imati za cilj da reciklira najmanje 25% svoje godišnje potrošnje strateških sirovina do 2030. godine, u odnosu na 15% u prvobitnom predlogu komisije. Cilj reciklaže će se zasnivati na materijalima prikupljenim iz potrošačkog otpada, a ne na godišnjoj potrošnji EU, što je promena u metodi obračuna koju će Evropska komisija obrazložiti u aktu o sprovođenju koji će biti usvojen 2027. Ispunjavanje cilja neće biti pravno obavezujuća obaveza za zemlje EU. Pregovarači su se takođe dogovorili da se na listu strateških sirovina doda aluminijum kao i sintetički grafit. Prirodni grafit je već bio na listi. Ovo poslednje uključivanje odražava plan Kine da pooštri kontrolu izvoza grafita. Kina prerađuje preko 90% svetskog grafita u materijal koji se koristi u skoro svim anodama električnih vozila, negativno na elektrisanom delu baterije. Bez akcije Evropa rizikuje nestašicu snabdevanja i neželjenu zavisnost, rekao je Thierry Breton, evropski komesar za unutrašnje tržište. Novi zakon će takođe osigurati najviše ekološke i socijalne standarde, dodao je on u saopštenju, rekavši da će komisija sada raditi sa članicama EU na identifikaciji strateških projekata koji će imati koristi od kraćih i efikasnijih procedura za izdavanje dozvola i lakšeg pristupa finansijama. Izvor: Euractiv.rs